Rodom sam iz Stopanje, mesto blizu Kruševca, tačnije između Kruševca i Trstenika, selo Stopanje se zove. Gde si igrao? Igrao sam, prošao sam školu u Trstenika i sa 16 godina sam debitovao za prvi tim i tu sam igrao dve godine u seniorskom timu. Posle toga sam otišao u Kruševac da igrao omladinsku ligu godinu dana. Za napredak? Da, za napredak i posle toga sad zadnjih godinu dana u Mrštu, u Orionu. Si igrao protiv Radničkog? Nisam. U prvoj poluzoni jesam, ali u drugoj nisam. Dobro, kako si prihvaćen ovde? Sve je okej, momci su korektni, ljudi u Pirotu takođe, sve je okej. Atmosfera u gradu, okej. Atmosfera je, sve je super. Da. Šta očekujemo od prvenstva? Prvenstvo očekujemo pre svega da ostanemo u ligi i da budemo na otprilike sredini tabela. Ovo je ipak do sada tvoj najveći izazov u karijeri, je li tako? Pa da, to je... Radničke ime? Da, Radničke ime i klub sa tradicijom. Ja nisam igrao prvu ligu do sada, tako da nadam se da ću dati svoj maksimum da pomognem klubu. Od tebe se očekuje golovi, nek bude tako. Da, tako.